počeo sam da se kućim. Da krenem sa celom pričom, nemam plan za današnji vlog, ali eto, situacija je ta da je upravo stigao kompresor 50 litara Bobby House. Ok, bio je na akciji, ja mislim, 17.000. Kupio sam Parkside. Ja sam bukvalno preplatio na ovog lika da u svakom vlogu mi proleti. Parkside, plazma kater. Dosta sam čuo o njemu, tačnije čitao sam, gledao sam dosta recenzija. Svi kažu da je perfektan. I još jedna stvar koja je stigla ovih dana od brata Radeta Stantera. Demontaža i montaža guma. Lano sam htio da kažem točko. Hvala bratu Radetu. A za danas mi je plan da radim ovaj ram. Još uvek GL400 je na stolu i bio sam do MR-a. Nisu mogli da... Čekaj, samo sekunda. Nisu mogli da nađu gumice ventila, tako da su mi dali uzorak. I sad je moj zadatak da nađem za usisne i izduvne ventile gumice. To ću naći danas, sutra, preko sutra i nadam se do ponedjeljka da će sve biti gotovo. Taman stiže i brzom poštom klingerit. Pa radimo i dihtunge i napokon da probam ovaj agregat, ako je sve okej. Okay, da se bacim dalje na ram. A sad može jedna kafica. Kafa? Da. Ja ne znam da kuvam kafu. Mogu da ti... Pa čekaj, kako? Sarmu da ti... Sarmu? Pa dobro, smotaj dve sarme. Ajde ću ti smotam dve sarmice. Koga? Sve ovo super, samo mi treba nešto na čemu mogu da testiram. Pošto sam uspešno testirao Parkside-ovu plazma cutter ili plazma sekač, plan, tačnije ideja, zašto sam kupio plazma sekač je ovo. CNC, tako da imam mogućnosti da sečem sve šta poželim od lima. Nosač tablice, nema problema. Logo na nosaču tablice, nema problema. Custom kućište za bateriju, nema problema. Znači, šta god da poželim, mogu da sečem. Samo tak, tak, tak i... Prezadovoljan. Ja mislim da je koštao od 17 do 19.000 u Lidlu. Ja sam ga kupio na Kupujem prodajem za 11.000 dinara. I imam fiskal. Evo ovde. Tako da imam i garanciju. Dve godine imam i na ovo, u Wobby House-u. Mada je on... Da. Dosta je vruć. Toga sam se i plašio. Za ovako male poslove, okej je od 50 litara. Za CNC mašinu i neke veće projekte,
treba ozbiljniji, ali meni za ovo sitno i custom mislim da je 50 litara sasvim dovoljno. Ovo malo sasvim dovoljno. Mislim, rez je odvratan, ali okej. Imam samo jednu malu zamerku na Parksidov kater. Disney, ili nisam siguran kako se zovu, ali ove Disneyce koje je bilo na njemu, nije bilo okej, stižu još dve u kao pakovanju, druga nije bilo okej, tek je treća bilo okej. Tako da, to moram da do. I nisam baš hteo ovako da bude kraj ovog vloga, ali... Kačice, masterpiece. Hvala. Pazi. Pazi ovaj ram. Renesansa i barok. Ali nije to sve. Klikni start.